ovom trenutku u odnosu na početak godine nemamo određenih povećanja iz razloga što je ovo period kada nema revizije, kada nema nekih, da tako kažem, izmena. Tako da u odnosu na početak godine i sada tromeseđe govori da brojka, doduše još uvek nije celo tromeseđe završeno, ali brojka pokazuje da nema značajnog povećanja u odnosu na početak godine. Znači tu je negde broj korisnika. Sada smo se skoncentrisali u poslednje vreme na zaštitu lica sa poremećima u ponašanju, sa psihičkim poremećima, jer izuzetno je teška institucionalna zaštita ovih lica, s obzirom da mnogi domovi ne primaju korisnike i da prosto je takva situacija da moraju da prođu kroz određene veće i jače trijaže, što malo predstavlja problem u radu, ali ja se nadam da će se i to regulisati, pa nećemo ni tu imati problema. Kažem, periodično dolazi problematika i tako i rešavamo. U jednom momentu određene kategorije imaju potrebe za uslugama koje su malo teže dostupne, to ne zavisi od nas, već zavisi, kažem, od celokupne situacije i onda morate na tome ozbiljno poraditi, ali, kažem, za profesionalce centra neko to je već postala uobičajena praksa da se problemi rešavaju brzo i na adekvatan način.